Dobar dan, da, ja sam Orko, ovo iza nas je Minas Tirith. Mi smo ovde, opsadu pravimo, opsednuti smo. Kako ide? Ide loše, da ti kažem, pošto mi smo orci, i niski smo, i bangavi smo, i svi smo ono invalidni, beneficirani radni staž i to, a oni jašu konje, a konje je istorijski mnogo veći od orki, i ima četiri noge i onda nas gazi. I onda nas gazi tako da ima nas možda pola miliona ovde, ali konj je brz i ono ima potkovicu i onda kad te to udari u glavu ti si mrtav, kao ork, ti si mrtav, da. Imamo slonove i oni imaju jednog elfa, tako da koda nemamo slonove, da. Imamo pojačanje, dolaze nam gusari, da, to su duhovi kroz koje mač i strele i sve što mi imamo samo prođe, pošto su duhovi, tako da mislim da smo se malo zajebali.